Ovog proleća radnički dužnicima iz prvog dela prvenstva naplaćuje sa kamatom. Beli su ekipu Meševa ispratili sa pola tuceta golova. Rezultat 6-0, tek da se zna ko je ko u srpskom futbolu. Prvu priliku nutakmici je Nemanja Mančić u 18. minutu. Sledeću na preznost odbrane Meševa u gol je pretvorio Radivojević u 23. Četiri minuta kasnije Stojanović kažnjava grešku protivničke odbrane za vođstvo 2-0. Iz prvog polovremena treba izdvojiti i priliku Stojanovića u 45. minutu, ali nije dobro šutirao. Najbolju priliku gosti su imali u 49. minutu. Iz dobre pozicije Nikolić je šutirao nebu pod oblake. Do kraja gola Ada Belih. U 55. minutu golman Meševa Mitić odbranio je udarac Božidara Mančića, ali je Radivojević bio na pravom mestu i gurnuo loptu u mrežu. U 61. minutu lep gol Nemanje Mančića za 4-0. Sedam minuta kasnije, Radivojević postiže svoj treći gol na utekmici, da bi konačan rezultat radnički Meševo 6-0, postavio rezervista Stojković u 85. minutu. Što bih hteo da isteknem pre nego što dam neku kratku analizu utakmice, da je ova ekipa Meševa na sedam utakmice primila šest golova u dosadašnjem delu, delu prvenstva. Oni jesu gubili utakmice, ali to uglavnom bilo rezultatom 1-0. Ovaj, tako da sa te strane ovaj, je ovaj rezultat onako koji je dosta ubedljiva, ima neku, ima neku veću težinu. Naravno čestitke igračima, gotovo čestitke na drugom polovremenu ne zbog četiri gola, nego i zbog ritma koji je bio kakav je bio. Prvo polovreme jesmo dali dva gola, imali još nekoliko dobrih situacija, ali nismo nekako bili nekako bili onako na 100% posto čini mi se, međutim je to kako utakmica odmicala ovaj, i dobijali smo malo više prostora i oni su malo izgubili te linije, ostavljali su više prostora za igru, onda smo to iskoristili i mislim da je bilo, je bilo baš onako izuzetno i lepih akcija i lepih golova i da je bilo da nisu izgubljena dva sata bila danas ovde onima koji su došli. Jedan od juraka pobjede bio trostruki strelac Mitra Divojević koji igra sve bolje. Dali smo svoj maksimum kao i uvek ušli smo jako u utegmicu protiv ekipa koja se bori za opstanak i goli su došli sami po sebi, a to ja sam dao tri gola, tako dakle, da sve u svemu ja sam zadovoljan. Dobrat se uvijek isplati, nervirali smo se kada si promašivao, verujem ti još više, ali eto, nagrađen si za taj trud, za požrtvovanje, mnogo klizećih startova, mnogo povratnih lopti, sve se to isplati. Pa eto, vratilo se, vratilo se danas i tek će da se vrati, ja se nadam, tako da nadam se još golo. U narednom kolu radnički gostuju negotinu ekipi Hajduk Veljka.